Ovde moja majka, draga, kuva, pošto ja samo kuvam kafu, evo, ovo sam malo nešto buranio kao nešto ja. U ozbiljnoj sam vezi, jako sam srećna i da. Pa, traje dve nedelje. Pa lepo što, pa ne, pa kako nije. Znači prvo ste već na pol. Da ti kažem, ja sam ne. Da ti kažem, ja sam vrlo ekstremna, znaš. Ako nije jedna noć, sve što pređe jednu noć, to prelazi u ozbiljnu vezu. Jer to je za mene pomak. A ona kombinacija na dužu? Znaš, kako misliš na dužu? Nije avanturna jedna već, nego na dužu sam, nema ali toga nije veza. Ne, ja to sve smatram vezom, on može to da smatra kako hoće, ja to smatram vezom. Moram da kažem vam i tati uvijek rekao, kako god dođe, molim te objasni. Ovo je mamin i tatin grad, njihov Konjici, to oni zovu njihov ćošak. Ovaj, to je rezbarija jedna iz Konjice, eto koja pravi to nekog drveta, ja nemam pojma, kao neki stočići, ti ormarići i to sve. Ovo je slika starog mosta u Konjicu, a ovo je slika starog mosta u Konjicu pre nego što je srušeno, ovo je posle kad je renoviran. Ovo je dnevni boravak, ovde mi porodično provodimo vreme kad nismo u svađi. Da, tata leži. Tata obično leži ovde na kauču, a mi se svi skupimo nekako. Ja obično sedim, ja moram da pokažem, ja obično sedim na ovoj stolici. Evo, molim. Držite porodični sastanci? Da, ovde se održavaju porodični sastanci. To je moj stariji brat, ovo sam ja kad sam bila beba. Baš sam bila slatka i debela. Jesi. Da. Baš sam... Mala džedža. Znači, rekao tata, sad si jedan kreten, ali dobro. Ovo je moj brat i moja majka. Ovo sam ja pre operacije. Ovo je moja sestra iz Kanade, koju mnogo volim. I eto tako, to je to. E, a ovo sam kupila tati kad sam bila sad u Tolu kod Atine. Figuru Zevsa, vrhovnog boga, rekao, tata, molim te, kad budeš išao na snimanje Granda, stavi ovo, rekao, da svi znaju da si ti vrhovni bog, rekao, svih, rekao, tu. Ovo je tu cipelarnik. Ovo je ta radna soba. Klavir. Harmonika, da, gitara je tamo spakovana. Ovo su naravno Draganove nagrade, melosi i ostalo. Evo opet Konjic. Ovo je moj klavir. Tu sam počela da sviram. Za moju dušu, ako možete da vas sviram. Vidite, imam nokte. Znači, sledeći put kad budete došli, ja ću lepo da otfikarim nokte, jer nisam znala da ćemo ovako da snimamo i to sve. Znači, lepo ću da otfikarim nokte i da vam odsviram neku lepu klasičnu muziku, pošto klasiku inače volim da sviram. Imam inspiraciju na druga Titu, tu, tako da... Pa da, eto, mi smo ono, komunisti što se kaže. I sledeći put ću stvarno nešto da vam ociram, ali sad stvarno s noktima ne može se svira, znači to stvarno, svaki pijanista to zna, tako da, a i nisam zagrejana, nisam dugo svirala, jedno sigurno 4-5 mjeseci. Znači da je Tito danas živ, znaš da je tako volio da neki maš sebe i ne voli. Da je Tito živ, pa ja ne znam. Šta bi mu pevala? Druže Tito, niti se ko nema.